Ovo je moj prijatelj Kovalski i danas imam jedan zadatak za njega. A zadatak je da mi čuva ovu moju farmu u ovom viliđu. A u ovom viliđu svaki viliđer ima svoju farmu koju treba da obrađuje. Tako da ljudi, sada ćemo da idemo da ga pitamo da li će to da uradi za nas. Ej Kovalski, jel mogu da te zamolim za jednu uslugu? To radi. Slušaj, moram da odem tamo do onog bajoma sa pečurkama. Hoću da nađem pečurke i da li bi ti mogao ovu farmu da paziš dok sam ja odsutan, jer sam obećao tamo ovom kraju viliđa da ću da čuvam ovu farmu, ali da li možeš danas ti to da uradiš za mene? Naravno da mogu, bre! Stvarno? Da! Hvala ti puno, Kovalski, mnogo si mi pomogao, želim da odem do tog bajoma da bi uzeo pečurke jer hoću da zasadim da imam veliku pečurku ovde. Samo da čuvam i sadim! Da, samo trebaš da čuvaš, da polivaš i to je to. Hvala ti puno, ajde, idem ja sad. Kovalski, vidimo se onda ajde, sutra čao. Jer će ovo da potraje malo. Vidimo se, Kovalski, e pazi mi farmu! Pa ne, nemoj nešto da zezneš kao što... Što ume da uradi? Ništa ljudi, mi idemo do tog ostrva sa pečurkama i... He, taj radije misli da ja ne mogu da čuvam farmu. Znam ja sam bio farmer otkad sam... Šta radiš to, jel kradeš? Šta ti hoćeš? Pitam šta radiš na toj tuđoj farmi? Molim? Pa radije me je zamolio da mu čuvam farmu. Znači ne kradeš? Da, ne kradem ja ništa, ja sam... Kovalski. Dobro, izvini što sam te procenio pogrešno. Ajde, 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 ja moram da idem još po ovih sid mi treba. Kako je glup ovaj Kovalski, sada ću malo da se našalim za njim. Sve ću da mu uništim, ne znam čija je ovo farma, ne znam ni ko je taj rag je, ali šta me briga. Ovo će da bude baš dobra šala za ovog... Glupana Kovalskog, ne znam ni zašto radi to, za tog nekog tamo koji nije ni villager čak. Eto, to je to, sređeno, neće više ni da me vidi ovde gdje da se sakrijem. Moram sada da zasadim još i ove Šta se ovdje desilo? Šta se ovdje desilo? To je onaj villager, to mi je on uradio! Villageri, svi se okupite, ja vas zovem sve da dođete! Slušajte ovako, neko od vas mi je uništio moju farmu, to jest nije moja, nego od mog prijatelja. I sada moram da saznam ko je od vas to uradio, jel ste razumeli vi villageri? Nemojte sad da se pravite glupi! Opet taj glupavi Kovalski, šta bre odmisli da je, šta radi bre, vada neće da me uhvati. Čuo sam da je opasan, tako da pazi se šta radiš sa njim. Ba taj glupavi Kovalski nije uopšte opasan, sada ću celu ovu farmu da uništim dok on tamo drži govoranim glupanima, villagerima. Sada će da vidi on, evo, sve ću celu farmu da mu uništim, eto, neka on priča tamo te gluposti šta god da priča. Sada će onda vidi, sve ću da mu uništim, sve što ima ovde, evo, ljava, to je to, to je to, uništio sam mu celu farmu, to je to, glupavi Kovalski, e pa sada ćeš ti da vidiš ko je pametan, najpametniji villager na celom svetu. To je to, ulovljena. Zašto imam neki osjećaj kao... Da Kovalskom nešto fali i da mu ne ide dobro čuvanje jedne obične farme. Ne! Moja farma! Moja farma je uništena! Ne! Radić će da bude jako ljut! Ne! Mora da je to onaj villager glupavi i pametni što misli da je nešto pametan uradio! Stop, imam ideju kako da ga uhvatim. Kupio sam dosta pečuraka, kao što možete da vidite. Sada mi samo fali bone meal, a njega mogu da dobijem od skeletona. Tako da je vreme da tražimo skeleton. Pa je bre ovo uradio taj glupan Kovalski? Kakva je ovo? On je stavio ovdje? Ovdje je stavio na to ko... Villageri, dođite! Besplatan smeštaj! Smeštaj za sve villagere! Gledajte kako je lepo! Zašto je to uradio taj Kovalski? Sigurno je glup! Ha ha ha! Glup! I sada ćete
Da vidite, zarobljeni ste svi, šta je, šta je Villageri, šta, niste očekivali ovo, niste očekivali da mi je mozak veći od svih vas zajedno, da mi modali radi, radi, to je to, moja šifra radi, ne sme niko da izađe, niko ne sme da izađe dok ne shvatimo ko je udišnio moju farmu, ima da vidite svi ako treba, ima da uhvatim tog ko je mi udišnio farmu, ima da mi plati. Wow, koliko skeletona, oni se međusobno bore, evo vam. Lele, što lete koske na sve strane i ovi njihovi duhovi se pojavljuju, to je to. Vidim vas, vidim, evo ti! O, što je prsno ovaj. I ovaj drugi je prsno. Viš ne prikutimo tamo, okej, oni ne mogu da me stignu ovde. Lele, ovde je voda, nisam ni video. Okej, ovo će bude malo... Malo zeznuto zato što je tu lava, okej. O, vatrene strele ovaj puca. Opa, 360. Koliko ih je, ne, neću valjda da umrem, neću. Dobro, to je to. Eno ga tamo još jedan! I to je to, lehe koliko malo healtha imam. Još uvek nisam uhvatio tog koji mi je upropastio celu farmu. Ljudi, ima da držim baš oko na ovo, mislim neću da oko da držim, nego ću da gledam ovo gde su se zarobili ovi villageri. Među njima je sigurno jedan od onih koji mi je uništio farmu. Ima da mi plati za to. A gledat ću ih uz pomoć ovih. Kamera, da, sa kamerama ću da ih gledam i neće ništa da mi promakne. Kada uhvatim tog villagera, ima da ga odnese kod Rakea. Ljudi, vreme je da vidimo ove kamere koje sam postavio. Jedna je direktno iznad, znači iznad onog, one zamke, evo je tamo zamka. Kao što vidite, sve je dobro, villageri su i dalje tamo, idemo na sljedeću. Ovo je sljedeća kamera, sve je u redu. Ima da posmatram ovako ako treba i 24 časa samo da pronađem tog zlog. Ok, ljudi, vraćamo se konačno, eno ga tamo, Kovalski, on nas je već dočekao. Ok, prošlo je ceo jedan dan da nismo bili ovdje u ovom selu, tako da sada... Smo stigli, Kovalski, kako je farma? Najbolje! U, vidim da je super farma, ali zašto je tako visoko? Šta si, Kovalski, ovo uradio? Neki od villagera hteo da ti uništi celu farmu! Hteo je da nam uništi farmu, zašto? Pa nije normalan! Pa vidim da nije normalan, ali... Lud je, lud! Zašto si zarobio ovoliko villagera ako je samo jedan trebao da bude zarobljen ili... Šta je, što gledaš ovde? Ima na sedištu još 100 godina ako mi ne priznaš ko je taj villager. Ajde, ajde, noći tamo, ajde ako smiješ. Gde ćeš napolje, Kovalski? Da, probajte da izađete! Dobre, slušaj, jel ti znaš možda ko bi mogao od njih da bude taj što je hteo da nam uništi farmu, jel znaš? Ne znam, ali je sigurno unutra tu, pa! Da, sigurno je tu. Kako možemo od svih njih da pronađemo tog jednog? Ne znam, stvarno. Ajde, Kovalski. Nijedan villager neće da kroči napolje dok mi taj villager ne prizna ko je uradio ovo, onda mi ima da mi prizna, bre! Tako je, jel ste čuli, Kovalsko? Ako taj izađe sada odmah, neće niko od vas da nastrada i pustit ćemo vas sve, a ako se ne pojavi taj, zauvek ćete da sedite ovde. Jeste razumeli, villager? Ljudi, kao što vidite, sada smo posadili svuda ove pečurke koje su izrasle oko celog ovog... Ino, jeste! Evo ga ovaj! Ostrava? Ej, ajde napolje! To je on, ladno! Da! To si ti! Ti si hteo da mi uništiš ovu... Da, ja sam, izvini! Ma ne, izvinjavaj se, napred! Nije hteo da mi uništi ovu celu napred, farmu! Napred, gle, ajde napred, hodaj! Brate, Kovalski, ovaj nije normalan, pa kažem, vidi se da nije normalan. Nenormalan čovek! Šta? U vodu! Skoči u vodu, sa palube skoči! U vodu da ode! Ode u vodu. Doviđenja! Ej, Kovalski, možda, mani ga, ajde, vrati ga gore, si, bolje bre, da spravam se ne udavi. Ajde, napolje, bre, ajde, napolje, neka dođe napolje. Gore, kad je već takav. Ajde, smislit ćemo mi neku drugu kaznu za njega. Idi napred! Možda, ne bi trebao da ode ovdje, hladno mu je. Sad ćeš ti da vidiš. Ljudi, to je to! Zaposlili smo ovog villagera što je hteo da nam uništi farmu da radi na svim farmama ovde u ovom selu. I to će mu bude kazna, valjda će mu bude dovoljna. Nadam se da neće više da radi to što je radio. Evo ga, Kovalski ga nadmatra, valjda će sve da bude u redu. Ja sam celo selo pretvorio u... pečurke, ne znam zašto, tako sam hteo. A vi, ljudi, hvala vam što ste pogledali ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite jedan
like, ostavite subscribe ako niste i dole u komentarima možete mi da mi kažete još neke ideje koje želite da ja snimim. Hvala vam puno, pozdravljamo vas, ja i Kovalski, i vidimo se u sljedećem klipu, ljudi. Pozdrav!